Hit Radio, Hit FM. Ma hajde mali Maksime, ti u gost zovi nas. Popularni i mi da budemo, iskreno odgovaramo. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Ćao svima, moj gost danas je pevač Milan Stanković. Milane, jel ti se sviđa ovde kod mene? Moram da priznam da sam prvi put u ovakvom tipu emisije. To znam, ali ne znam zašto za tebe kažu da si ženski Petko. Ja u tom trenutku nisam ni bio svestan koliko je to veliki izazov i koliko je to velika odgovornost. Ne razumem, jer si ti ženski Petko ili nisi? Dobro, ajde, ne moraš da kažeš. A što ti toliko voliš da se družiš sa starijim ljudima? Naprimjer, sam Rekonjićem i njegovom ženom Anom Bekutom. Ranije sam se uživo družio sa njima, to su bila naša okupljanja. Ali oni su zaljubljeni. Zašto ti gledaš šta oni rade? Svaki put me dodatno iznenade. Svaki dan imam razlog da se nečemu obradujem. Stvarno si čudan. A šta si ti sve probao u životu? Moram da kažem da sam razmišljao često i pričao sa svojim društvom onako što se tiče stvari koje sam i iskusio, i stvarno je tu bilo dosta toga. Bolje da ja to ne znam. Dobro, rekli smo da te svi zovu ženski Petko, da špijuniraš starije ljude kako se ljube i da gledaš bezobrazne filmove. Jel to sve? To je to. Pa hvala ti što si odlučio da baš sve meni priznaš. Ne brini, neću nikom da kažem. Ćao! Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.